Vremenske reference: danas, sutra, juče, prekjuče, prekosutra, sekund, sekunda, minut, minuta, sat, dan, sedmica, nedelja, mesec, godina, vikend, jutro, ujutro, ujutru, prepodne, poslepodne, veče, uveče, noć, noću, sad, sada, kasnije, rano, kasno. Sada je vreme za ručak. Kasnije ćemo ići u šetnju. Ustajem rano svakog dana. Zaspala sam kasno sinoć. Danas radim od kuće.